Pobednik ovogodišnjeg festivala jeste Ivan Pijuković za ovogodišnju rakiju od Kajsije. On je za svoje voćne rakije i prethodnih godina osvajao niz medalja kako na ovom, tako i na drugim festivalima u regiji. Pijuković ocenjuje da je ovogodišnji rod voća bio specifičan, na osnovu čega očekuje da će kvalitet ovogodišnjih voćnih rakija biti bolji za 20% u odnosu na prošlu godinu. Specifičnost je podneblja, vrsta tla. Svi znamo da je Subotička peščara i zašto se tako naziva, zato što je to je peskovito podneblje. Znači, kad to sunce ogreje, ne greje od gore samo, greje od dole. Svako ko ne veruje u tu priču, treba kad dođe taj neki kraj juna, juli, avgust, da dođe da prošeta po tom našem tlu, da vidi koja je to temperatura od dole. Znači, ne ujutro vidno podne, ja mislim da neće moći hodati. I na osnovu toga ja mislim da ima i veze šećer u voću, a iz tog šećera naravno kasnije dolazi do te vrste kvalitete rakije. Ove godine su na festivalu svoje rakije predstavila 33 izlagača, dok je njih 45 sa 125 rakija učestvovalo u takmičenju za najbolju u nekoj od 9 kategorija. Ove godine se očekuje oko 2000 posetilaca, što govori o tome da festival svake godine privlači sve više i izlagača i publike, zbog čega je pre 5 godina i formirano udruženje koje je organizator ovog festivala. Preko tog udruženja mi pokušavamo da podignemo svest domaće i prirodne rakije ostalim, ili to jest da pokažemo šta je pravi kvalitet domaće rakije koji proizvode sami individualni proizvođači rakije. Festival se tradicionalno održava u Ljutovu i to kao memorijal Blaška Kopilovića, tragično nastradalog poljoprivrednog radnika i aktiviste iz Subotice.